Sa djecom nikad dosadno. Znači, ja sam se spremila, idem na posao, ali njihova soba danas izgleda, Bože ti sačuvaj, kaos živi. I prije nešto sam otišla na posao, rekla sam kratko i jasno. Ja kad se vratim danas, soba je raspremljena. Ukoliko soba nije raspremljena, to vam odbijam danas od igranja igrica. U tom momentu dolazi moja kćerka. Meni je i onako svejedno jel ću igrati igrice ili ne. Ja sam rekla, zadnji put govorim, ja kad dođem danas, soba je raspremljena. I oni su u tom momentu počeli diskutirati, vamte tamte, ja sam se obukla i izašla sam van. Danas popodne kad se vratim kući, ako soba nije raspremljena, ako se nije poslušalo što sam ja rekla, bit će konzekvencija i to dobrih. Znači, danas oni hoće da ih vozim na trening. Neću ih voziti na trening jer moje vrijeme je dragocjeno. Ako oni ne poštuju mene, ja ne ispunjavam njihove želje. I danas sam htjela s njima popodne isto ići na sladoled i to će sve propast ukoliko soba nije raspremljena. Morate djeci dati limit do kad se to mora napraviti, jer ja sam prije radila grešku, znala sam reći, dobro ne morate danas, sutra ćete. Onda sutra dan, mama joj, jel možemo sutra? I svaki dan, jel moramo sutra? I znači, soba je znala nekad izgledat ono užas. I sad više nema toga. Ja sada, kad recimo, sada sam ja kod kuće, ja bih rekla, imate 45 minuta vremena raspremiti sobu. I uopće ne diskutiram više. I kad oni, joj, jel može ovo, jel može onda se oni krenu svađati. Ja zatvorim vrata i nek se svađaju, ali soba mora biti raspremljena. Ukoliko čujem vrijeđanje, ukoliko čujem, onda dovodim nove odluke, ali sve kratko i jasno, bez puno okolo naokolo, da shvate ko je gazda u kući, da shvate ako oni žele moje usluge, sad ću reći usluge, da mama kuha palačinke, da peče mama palačinke, da pravi mama, ne znam, da ispunjava njihove želje, onda moraju slušati i šta ja želim od nje. Oni ne mogu samo uzimat, a ništa u kući ne dati. I to je ono što je promijenilo isto moj život, moj pogled prema toj djeci i puno nam je lakše u kući. Uživajte.